Železnice Srbije, železnička stanica u Rajcu, pruga Zaječar-Negotin-Prahovo. Propala stanica kao i selo, kao i cela istočna Srbija, nažalost. Čak gore nema ni natpis Rajice. Kako je voda? Pa idemo, da. Pa pisao sam danas, ali sam spavao je bilo ono. I vuk. Mali vuk. Danas, a? Da. Ej, ću sutra ću idem. A nisam mogao, nešto sam pustio tamo. Bio sam stavu 5 sati. On neki putnik čeka voz za Negotin. Ovde je nekad bilo česma i stajalište. Propalo i zaraslo u korov.